Ono što na samom početku želim da istaknem jeste činjenica da je komisija svoj rad završila pre 3 nedelje, da je postojao zakonski rok od 8 dana da se klubovi žale ukoliko smatraju da nešto nije urađeno u skladu sa zakonom o sportu, iako pravilnik koji je usvojen nije ispoštovan. Sa zadovoljstvom želim da istaknem da se nijedan sportski kolektiv nije žalio, ni pismeno, ni usmeno, ne samo u roku tih 8 dana kada je zakonski rok za žalbu bio, nego se i u protekle 3 nedelje niko nije žalio u kontaktu i u razgovorima sa mnom. Čak šta više, najveći broj sportskih radnika i klubova je izrazio zadovoljstvo zbog činjenice da su sredstva koja se ove godine dodeljuju subotičkim sportskim klubovima po godišnjem programu veća za iznos od 7 miliona dinara.